Iako se susrećemo u ovakvim uslovima, ja vidim da se vi težite da tome da se osjećate dobro, pozitive vam ne fali. Kako vam se čini ovaj novi izgrađeni klinički centar? Koliko ste imali prilike da obiđete, da prođete zapravo, kako osoblje? Ovo izgleda fantastično. I pacijent kad dođe u ovako jedan objekat, mislim da ozdravi bar jedno 50%, ako ne i više procenata. Sve u svemu, ovo stvarno izgleda svetski. Ja sam imao prilike da se lečim u inostranstvu. I uvek sam se i tada, pre nekih 10 godina, sam se pitao da li će jednoga dana naša zemlja Srbija imati i naš pacijent imati ovakve uslove, takve uslove kao što imaju na zapadu. Ovo nije scenografija, kako se to kaže, televizijski, filmski. Ovo je stvarno bolnica. Ja bih volao da niko nikada ni jednog dana ne dođe ovde i da se ne leči i da nam to stoje eto kao neki objekat, ali situacija je takva da moraju pacijenti, odnosno ljudi, da se leče. Ali znate šta, džabe nama sve ovo ako mi nemamo ko da nas leči. A ono što sam ja video u poslednjih 10 godina, ali pogotovo sad u poslednjih par dana, sam imao problem sa slepim crevom. U urgentnom centru Srbije, u kliničkom centru Srbije, i te kako postoje mladi ljudi, školovani ljudi, i medicinske sestre, i tehničari, a da ne pričamo o hirurzima, doktorima, koji odlično znaju da rade svoj posao. Evo, posle par dana, ja polako počinjem da funkcionišem normalno, nisam imao baš laku operaciju, ali kažem vam, zahvaljujući stvarno dobrom kadru koji urgentni centar ima, ova zgrada može da funkcioniše i da da baš onaj pun doprinos lečenju ljudi u Srbiji.